Gledajte B3O, pored mene je Tripper. Mi se nalazimo u Tripperovom predsobju. A, kaži, brate. I Još... posle neko kaže da nema para od muzike. Pa, znaš kako to ide kao bilo kojem velikom svetu, kada neko postane poznat, pa su to ogromne kuće, pa je to hrom, čelik, staklo, ovo, ono. Evo, vidiš, tu se iznad vidi, u izgradnji je luster za atrijum dole. Ima ga na nekoliko nivoa sijalice, samo što nisu stigle. Stiže mi pimpovani Jaguar direkt iz fabrike tamo iz Londona, nešto mu oni neke modifikacije prave, molim lepo. E, ko bi rekao da ćeš imati ovako predsoblje kad si počeo 2001. godine sa rancem da skupljaš diskove, odnosno ne diskove, nego pesme koje će se kasnije naći na kompilaciji provera mikrofona? O, brate, to je bio jak, jedan od najboljih perioda ono koje sam imao do sada. Baš smo se izupoznavali širom zemlje kao ljudi pre svega, hip-hop je bio nešto što nas je spojilo samo po sebi, jer svi to radimo. Ali je bilo mnogo mi je bolje stvar kod svega toga bila što smo i dalje jedni prema drugima, pre svega ljudi imenima, a ne reperi pseudonimima. Ko što je to izgleda postalo popularno da se predstaviš zdravo ja sam, nemam pojma, a ne zdravo ja se zovem tako i tako. E sad kad se setiš te 2001. 2002. bogama i Aha. tako nešto, kad se setiš, jel bi ti tu nešto možda menjao? Tako ništa ne bih, brate. Ništa pod milim Bogom ne bih dirao. Zato što je tako kako je bilo, bilo savršeno. U tom trenutku tehnički scena jeste postojala, ali publika nije. Niti je iko stajao iza te scene. I ono što smo mi uradili je poduprli jedni druge. Bili smo u različitim gradovima, radili svi otprilike isto vreme u tom periodu već po 4 do 6 godina, znači nismo bili početnici niti u pisanju rima, niti u izvođenju i tako dalje. I onda smo samo počeli jedni drugima da pravimo koncerte po gradovima širom zemlje, da radimo na tome da svaki od njih izreklamiramo i da se pre svega svi mi dobro provedemo. A to je onda kasnije vremenom dovelo do toga da je nastao i serijal emisija kroz zemlju. U jednom trenutku je postojalo 9 emisija koje su se zvale Provera mikrofona širom zemlje. Ono, ja mislim da je Leskovačka još uvek aktivna. Da, jeste, još uvijek aktivna i to ne samo kao emisija, nego i kroz neke druge razne akcije koje imaju, onako, snimaju albume, uzimaju neke kulturne manifestacije, organizuju tako. Da, znači, trag toga još uvek postoji, meni je to neverovatno, jer ima evo već 10 godina kako se ta ideja razvija i ono, čak i bez onih ljudi koji su je prvi pokrenuli, to i dalje živi na neki način, tako da mogu da budem ponosan. E sad, iz te garde koja se našla na tom disku, ti si izgleda poslednji koji konačno izbacuje svoj solo album. pa ono Ajde da prvo vidimo kako će to uraditi svi ostali, a ono, šlag na tortu, kako se kaže, pa onda višnjica onako na šlagu na torti. Ajde, neka bude tako. Evo, ako držimo u ruci, odnosno držim ja u ruci, prve simptome, album koji si prvo pustio na internet i onda si odlučio da ga ovako napriš, kao fizičkoj formi. Sad, kako ste zadovoljni reakcijama i odnosno, ajmo da kažemo, da li ljudi više vole sada, da li još uvijek vole disk kao disk? Izgleda da vole. Ja kada sam stavljao disk na download, nisam ni planirao da štampam disk. Ja sam hteo, ono, voleo bih, jel tako, ali je trebalo novca za to, a ja za to novca prosto nisam imao, a na koje god vrata da sam pokucao da vidim da li mogu da nađem podršku za to, sve je to bilo nešto kao da je potrebno da budeš, ne znam, mnogo poznatiji, mnogo više ovakav ili onakav da bi te neko podržao. Niko neće da podrži ideju samo po sebi ako nema neku istoriju koja im je u tom trenutku očigledna, za koju znaju odmah. Međutim, ljudi su sami počeli da pitaju da li postoji album na disku. I u proteklih, koliko, 3 meseca, 4, kako je krenuo disk, je toliko ljudi pitalo da se ja rekao, ima da ga uradim, pa da je ne znam još kolike, znači stvoriću pare, ne znam odakle, ali uradiću zato što žele da imaju ljudi. I to me je iznenadilo, nisam očekivao. Ali je generalno pad prodaje diskova uopšte u muzičkoj industriji kod nas veliki i to godinama unazad. Ne idu ljudi u prodavnice, ne kupuju diskove. Još internet kako se pojavio kao medij, kako je dobio na važnosti,
sve možeš da nađeš tamo. I onda kad skineš album i tako dalje, nema više onog kao kad smo bili mlađi, pa ja kupio sam kasetu, imam kasetu te i te grupe, ovo ono, to mi je značajna stvar u životu, utrošio sam pare na tako nešto, ili imam originalan disk ove one grupe, sad je sve to, imam na kompu 5000 albuma, ne znam kojih sve grupa, 90% toga nisam ni preslušao kao čovek i kao da se tu mnogo toga promenilo na gore. E, pretpostavljam da će distribucija ovog diska ići preko tvojih promocija i koncerta po Srbiji? Između ostalog, a isto tako će se pojaviti i u prodavnicama. Pošto sam i to uspeo da rešim, bit će u svim većim CD shopovima širom zemlje i moći će i preko internet prodavnica da se naruči disk. Takođe i preko, recimo, Facebook fan strane, a ovako da, samo na koncertima. Inače, da ti si pokrenuo kao Facebook neku stanicu, u stvari, da ima kao prvih, da li 100, tako, koji naruče da obiju disk po nekoj promotivnoj ceni, to, jel se, jesi, aha, to je, jesi popunio tih 100 komada? Pa, ja mislim da je već prešlo 100 kada su u pitanju klikovi hoću. E sad ja treba da sve njih kontaktiram pa da vidim koliko od tih hoću stvarno hoće. Vidjet ćemo ono. Ima ih preko 100 za sad. Jako je pravo uvertiru u svoj album si napravio preko onih hip-hop sessionsa koji su stvari počeli u Bunker Hillu, tako u Novom Sadu. E sad, odakle je uopšte ideja za tim hip-hop sessionsima, pogotovo u vreme kada klubski hip-hop je zamro? Zato što je zamro. Znači, shvatio sam da u pravom smislu reči nemam gde da odem, niti tokom nedelje, niti za vreme vikenda, da mogu da sednem, ne znam, da popijem piće sa društvom i da ide muzika koju volim, muzika koja mi odgovara i da pri tome to nije ništa napadno, tipa da je žurka koja se reklamirala vreme i vreme, pa da upad je toliko i toliko, pa sad se očekuje da će svi to nešto da divljuju, da skaču, nego da bude bukvalno jedan dan, jedno veče u jednom kafeu gde mi možemo da dođemo, da sednemo, da pijemo pivo, da slušamo dobar rep, da se družimo, da možemo da pričamo, a da nam ide do muzika koja nam odgovara i da nas još dalje inicira u tom društvu i tako dalje. I onda sam napravio dogovor da to bude svake druge nedelje, znači da ne bude često, pa se tu pojavio neki samohodni marketing, pošto nije svake nedelje, nije sigurno da li je ove ili sledeće srede, pa je onda događaj na taj način sam sebe reklamirao tehnički. I to je ispalo jako dobro. Ljudi su to prihvatili na odličan način, pogotovo zato što sam svaki sledeći put potpuno drugu muziku rezao. Svaki sledeći put potpuno drugu muziku puštao, spremao potpuno drugi program i onda nikad nije moglo da im bude dosadno da dođu i da očekuju da će čuti ono što su i prošli i pretprošli i tako dalje svih tih prethodnih puta uradili. A na taj način sam vremenski period od nekih godinu dana i preko pripremao teren baš za plasman ovog albuma. E sad, reci mi, jel sad prilikom svojih nastupa na promociji ćeš dalje da vrtiš muziku ili ne? Samo si dolaziš kao ulozi MC-a? Sad već krećem sa koncertima. Biće žurki, znači nije mi namera da stanem sa classic hip-hop sessionsima, samo ću ih uskladiti drugačije u odnosu na koncerte. I ako vrtim muziku, nisam za mikrofonom. Ako sam za mikrofonom, nisam za playerima. Znači ono ili, a? Pa da, toliko je fair, osim ako nećeš da me plaćaš po duploj tarifi. Jel kuca taksimetar, a? Da. Yeah. Okej, reci mi sad ovako, opet samo vraćam priču na početak, ali sadašnja ekipa provere mikrofona koja sada polako izbacuje sve albume, nove albume i sve to sada i ti si tu sada. Kako se sada genos ili muzika mogu da čujete kod država? Prešli smo iz predsoblja u sobu za sastanke, pa Boga mi da vratimo sobu za sastanke, moram reći. Pa ono da čistačica govore sad sređuje u najveći usisivač, da ne bude buke i tako dalje. Okej. Elem, da samo vratimo opet na priču provere mikrofona, kad pogledaš sada sve te ljude i tada kao da uporediš, jeste dalje normalno svi onim dobrim odnosima, jakim odnosima, sa međusobno dalje ispomažete, savjetujete, iako je prošlo oko 10 godina od one vaše prve akcije? Mi smo sve ovo vreme u kontaktu i pre svega smo prijatelji. Mimo toga što
radimo tu istu stvar, svi se bavimo hip-hopom, svi snimamo pesme zajedno i tako dalje, ali se viđemo i van svega toga i mnogo više se družimo van hip-hopa. Zanimljiva stvar mi je, na primjer, što je to verovatno jedini taj profil odnosa koji je preživao sve ovo vreme, dok se provalio da su se mnoge ekipe tako skupljale, bili dobri drugari, raspadale i tako dalje, pa ovo ima ovo mišljenje o ovome, one ima ono mišljenje o onome, ovde to kao da nije uspelo prosto zato što jedni sa drugima smo pre svega drugari. Ono, ljudi, pa onda sve ostalo, onda reperi i tako dalje. Znaš. Ok, da li misliš da treba se desi neka nova provera mikrofona, kako već da se nazove, da bi se možda afirmisalo toliko broj izvođača koliko se tada u jednom trenutku afirmisalo? Hip-hop je nešto što je kao vrsta muzike u Srbiji jako potcenjen. I pre svega ga sami reperi, oni koji rade hip-hop, potcenjuju njegove potencijale, na koje sve načine mogu da dopru do publike. Ono što smo mi kroz prvu proveru pokazali je da to može da dopre do mnogo šire količine ljudi, jel tako, do mnogo veće količine ljudi nego što je samo rep publika, i predstavili smo ljude koji su imali potencijal tada da to postignu i vreme je pokazalo da su i uspeli u tome, da neka od imena sa provere mikrofona su sada prevazišla poznatost hip-hopa, poznati su u čitavoj zemlji, ima ih na TV-u, ima ih u novinama i tako dalje, znači pokazali smo da je moguće. E sad, glavni problem je u tome šta ispričati da bi došao do toliko publike. I izgleda da se sve vrti kao oko 3-4 teme, svima nama dobro znane, ne znam, pare, klubovi, kola, putovanja, ovo ono, sve ono što ti ljudi uopšte ne žive, i kako onda publika da se poistoveti sa tim. I onda 90% ljudi tu jednu istu priču priča, a ima toliko priča okolo koje, toko stvari koje se dešavaju, koje treba prokomentarisati i sa kojima ljudi mogu da se poistovete. U tom smislu, provera 2 bi postavila sledeći standard. I ono, ja se iskreno nadam da će biti, treba nas trojica, četvorica malo da zagrejemo stolice, ali ono, sada bi se relativno lako sklopila, mnogo lakše nego prošli put. Koristeći iste imena i još nekoliko novih imena koje ono, preke sudije treba da odaberu. E, pošto vidim da već imaš neke klijente koji treba dođe u sva za sastanke, neću više te zadržati, hvala na tvom vremenu i to što se malo provozao kroz tvoju kuću. Nema rečemo, ono i drugi puta sad ono, kako kažu na MTV-u, snimili ste moja kola, snimili ste moju gajbu, snimili ste šta sve imam ovde, sad se vuču to odavde. Ok, vučemo se, samo sekunda, kupite Tripperov album. Na ovom albumu nema ni jedna pesma o kolima, o parama, o putovanjama, a ipak i dalje to je rap album. Preslušajte, i još je dobio dobre kvalitete, dobre ocene. Preslušajte Tripperova.